Zdravo svima! Radimo još jednu stvar sa lista. Upoznajemo se sa Kolumbovim i Teslinim jajetom. Izreka Kolumbovo jaje odnosi se na tešku zagonetku koja je u stvari lako rešiva. Ovo je bilo lako. Kolumbovo otkriće Amerike od mnogih strana je bilo osporavano tvrdnjama da je svako mogao to da uradi. Da niste vi otkrili Ameriku, sigurno bi se našao neko drugi. Kolumbo ništa nije odgovorio. Samo je zatražio da mu se donese jaje. Kladim se da niko od vas nije sposoban da učini da ovo jaje stoji uspravno, bez ikakve pomagala. Ljudi su se trudili i pokušavali na različite načine, ali niko nije mogao da reši zagonetku. Problem je rešio Kolumbo. On je jednostavno razbio širi kraj o sto i postavio je onako kako je zamislio. Lako. Tako smo mogli i da uradimo. A što se niste setili? Mogli ste i vi da otkrijete Ameriku, ali niste. Komplikovan na prvi pogled, ali jednostavan na drugi. Ali Tesla? Si napravio nešto izuzetno što nije vrlo lako. Tesla je 1893. godine u Čikagu demonstrirao svoj izum. Pitao je ljude da metalno jaje postave uspravno. Kada nisu uspeli. Uzeo je jaje i pokazao ovo. Ovim svojim genijalnim otkrićem, Nikola Tesla privukao je pažnju investitora i omogućio primjenu njegovih otkrića u najširem opsegu. Kolumbovo ili Teslino jaje? Nije bitno! Bitno je da se problemi rešavaju. Uradili smo još jednu stvar sa liste!